teška utakmica iza nas u Ivanjici, znali smo da nam neće biti lako, ali eto, uspeli smo da se vratimo posle 1:0 za Javor, verovali smo u preokret i to nam se na kraju i ostvarilo. Sigurno sam presrećan zbog tog pogotka, ali kažem, to je zasluga cele ekipe, opet smo prvi na tabeli i nadam se da ćemo ostati tako do kraja. Sigurno isto mislim da će biti veoma teška utakmica, iza sebe imamo dosta gostovanja, mislim sve smo dobro prebrodili, sve smo pobedili, tako da nadamo se pobedi u Subotici. Meni je ovo prvi put da sam na prvom mestu, tako da ja se nadam da ćemo ostati do kraja tu gde i zaslužujemo. Sigurno da sam zadovoljan, postigao sam 5 golova u kratkom periodu, ali opet kažem, to je zasluga cele ekipe. Mislim da nije bitno ko postiže golove, da je najbitnije da ekipa pobeđuje.